learningphrases.com. Prenumeruokite mano YouTube kanalą. Tu esi žavi. Izgledaš prekrasno. Izgledaš prekrasno. Izgledaš prekrasno. Man patinka tavo stilius. Sviđa mi se tvoj stil. Sviđa mi se tvoj stil. Sviđa mi se tvoj stil. Turėtum savimi didžiuotis. Trebaš se ponositi sobom. Trebaš se ponositi sobom. Trebaš se ponositi sobom. Man patinka tavo požiūris. Sviđa mi se tvoj stav. Sviđa mi se tvoj stav. Sviđa mi se tvoj stav. Tu esi puiki klausytoja. Znaš odlično slušati. Znaš odlično slušati. Znaš odlično slušati. Man patinka tavo šypsena. Sviđa mi se tvoj osmijeh. Sviđa mi se tvoj osmijeh. Sviđa mi se tvoj osmijeh. Tu esi nuostabi. Predivna si. Predivna si. Predivna si. Man patinka tavo vardas. Sviđa mi se tvoje ime. Sviđa mi se tvoje ime. Sviđa mi se tvoje ime. Tavo balsas nuostabus. Tvoj je glas nevjerojatan. Tvoj je glas nevjerojatan. Tvoj je glas nevjerojatan. Man patinka tavo atvirumas. Sviđa mi se tvoja otvorenost. Sviđa mi se tvoja otvorenost. Sviđa mi se tvoja otvorenost. Tu labai stipri. Tu
Stvarno si snažna. Stvarno si snažna. Stvarno si snažna. Man patinka tavo nauja šukuosena. Sviđa mi se tvoja nova frizura. Sviđa mi se tvoja nova frizura. Sviđa mi se tvoja nova frizura. Tu man suteiki vilties. Ti mi daješ nadu. Ti mi daješ nadu. Ti mi daješ nadu. Mane žavi tavo drąsa. Divim se tvojoj hrabrosti. Divim se tvojoj hrabrosti. Divim se tvojoj hrabrosti. Tu įkvėpimas mums visiems. Ti si inspiracija svima nama. Ti si inspiracija svima nama. Ti si inspiracija svima nama. Vertinu tavo atvirumą. Cienim tvoju iskrenost. Cienim tvoju iskrenost. Cienim tvoju iskrenost. Tu turi puikų humoro jausmą. Imaš sjajan smisao za humor. Imaš sjajan smisao za humor. Imaš sjajan smisao za humor. Aš džiaugiuosi, kad tave pažįstu. Tako sam sretan što te znam. Tako sam sretan što te znam. Tako sam sretan što te znam. Tu puikiai kvepi. Stvarno dobro mirišeš. Stvarno dobro mirišeš. Stvarno dobro mirišeš. Negaliu nustoti apie tave galvoti. Ne mogu prestati razmišljati o tebi. Ne mogu prestati razmišljati o tebi. Ne mogu prestati razmišljati o tebi. Tu tokia protinga. Tako si pametna.
tako si pametna. Tako si pametna. Man patinka tavo eisena. Sviđa mi se kako hodaš. Sviđa mi se kako hodaš. Sviđa mi se kako hodaš. Tu kaip visada atrodai nuostabiai. Izgledaš prekrasno, kao i uvijek. Izgledaš prekrasno, kao i uvijek. Izgledaš prekrasno, kao i uvijek. Man patinka kaip tu mastai. Sviđa mi se način na koji razmišljaš. Sviđa mi se način na koji razmišljaš. Sviđa mi se način na koji razmišljaš. Tu tikra drauge. Pravi si prijatelj. Pravi si prijatelj. Pravi si prijatelj. Man patinka tavo energija. Sviđa mi se tvoja energija. Sviđa mi se tvoja energija. Sviđa mi se tvoja energija. Tu puikus pavyzdys mums visiems. Sjajan si primjer svima nama. Sjajan si primjer svima nama. Sjajan si primjer svima nama. Man patinka tavo pasitikėjimas. Sviđa mi se tvoje samopouzdanje. Sviđa mi se tvoje samopouzdanje. Sviđa mi se tvoje samopouzdanje. Tu turi geriausias idejas. Imaš najbolje ideje. Imaš najbolje ideje. Imaš najbolje ideje. Mane žavi tavo atkaklumas. Divim se tvojoj upornosti. Divim se tvojoj upornosti. Divim se tvojoj upornosti. Tu tokia unikali. Tako si jedinstvena. Tako si jedinstvena.
tako si jedinstvena. Man patinka tavo video. Sviđaju mi se tvoji video zapisi. Sviđaju mi se tvoji video zapisi. Sviđaju mi se tvoji video zapisi. Tu esi kažkas ypatingo. Ti si doista nešto posebno. Ti si doista nešto posebno. Ti si doista nešto posebno. Aš tave įsimylėjau. Zaljubljen sam u tebe. Zaljubljen sam u tebe. Zaljubljen sam u tebe. Tu esi kaip saulės spindulėlis. Ti si zraka sunca. Ti si zraka sunca. Ti si zraka sunca. Man patinka tavo spontaniškumas. Divim se tvojoj spontanosti. Divim se tvojoj spontanosti. Divim se tvojoj spontanosti. Aš negaliu nuo tavęs atsispirti. Ti si neodoljiva. Ti si neodoljiva. Ti si neodoljiva. Man patinka tavo entuzijazmas. Sviđa mi se tvoj entuzijazam. Sviđa mi se tvoj entuzijazam. Sviđa mi se tvoj entuzijazam. Tu esi vizionierė? Ti si vizionar. Ti si vizionar. Ti si vizionar. Tavo optimizmas mane žavi. Divim se tvojem optimizmu. Divim se tvojem optimizmu. Divim se tvojem optimizmu. Tu nusipelnėjai apkabinimo. Zaslužuješ zagrljaj upravo sada. Zaslužuješ zagrljaj upravo sada. Zaslužuješ zagrljaj upravo sada.
Man labai patinka su tavimi leisti laiką. Zaista uživam provoditi vrijeme s tobom. Zaista uživam provoditi vrijeme s tobom. Zaista uživam provoditi vrijeme s tobom. Tu esi tokia maloni. Uvijek si tako fin. Uvijek si tako fin. Uvijek si tako fin. Man labai patinka tavo nauji batai. Sviđaju mi se tvoje nove cipele. Sviđaju mi se tvoje nove cipele. Sviđaju mi se tvoje nove cipele. Tavęs laukia šviesi ateitis. Pred tobom je svjetla budućnost. Pred tobom je svjetla budućnost. Pred tobom je svjetla budućnost. Man patinka tavo kūrybiškumas. Volim tvoju kreativnost. Volim tvoju kreativnost. Volim tvoju kreativnost. Tu esi stipri moteris. Ti si moćna žena. Ti si moćna žena. Ti si moćna žena. Aš labai džiaugiuosi, kad mes radom vienas kitą. Tako mi je drago što smo se našli. Tako mi je drago što smo se našli. Tako mi je drago što smo se našli. Tu labai gražus vyras. Ti si vrlo privlačan muškarac. Ti si vrlo privlačan muškarac. Ti si vrlo privlačan muškarac. Džiaugiuosi tave matydamas. Tako sam sretan što te vidim. Tako sam sretan što te vidim. Tako sam sretan što te vidim. Tavo kūnas nerealus. Imaš nevjerojatno tijelo. Imaš nevjerojatno tijelo. Imaš nevjerojatno tijelo.
Aš žaviuosi tavimi. Dívim ti se. Dívim ti se. Dívim ti se. Tavo tėvai turbūt tavimi didžiuojasi. Sigurno su tvoji roditelji ponosni na tebe. Sigurno su tvoji roditelji ponosni na tebe. Sigurno su tvoji roditelji ponosni na tebe. Aš pasitikiu tavimi. Vjerujem ti. Vjerujem ti. Vjerujem ti. Tavo šypsena mane visada pralinksmina. Tvoj me osmijeh uvijek usrećuje. Tvoj me osmijeh uvijek usrećuje. Tvoj me osmijeh uvijek usrećuje. Tu tai gali. Znam da ti to možeš. Znam da ti to možeš. Znam da ti to možeš. Tu esi mano mėgstamiausia aktorė. Ti si moja najdraža glumica. Ti si moja najdraža glumica. Ti si moja najdraža glumica. Man patinka, kaip tu kalbi. Sviđa mi se način na koji pričaš. Sviđa mi se način na koji pričaš. Sviđa mi se način na koji pričaš. Tave visi laiko maloniu žmogumi. Na glasu si kao dobra osoba. Na glasu si kao dobra osoba. Na glasu si kao dobra osoba. Aš džiaugiuosi, kad mes susipažinome. Drago mi je što smo se upoznali. Drago mi je što smo se upoznali. Drago mi je što smo se upoznali. Atrodi fenomenaliai. Izgledaš fenomenalno. Izgledaš fenomenalno. Izgledaš fenomenalno. Aš žaviuosi tavo retoriniais įgūdžiais. Divim se tvojim retoričkim vještinama.
Divim se tvojim retoričkim vještinama. Divim se tvojim retoričkim vještinama. Tu tokia gera. Tako si ljubazna. Tako si ljubazna. Tako si ljubazna. Man patinka tavo akcentas. Sviđa mi se tvoj naglasak. Sviđa mi se tvoj naglasak. Sviđa mi se tvoj naglasak. Su šia suknele atrodai puikiai. Izgledaš fantastično u toj haljini. Izgledaš fantastično u toj haljini. Izgledaš fantastično u toj haljini. Aš tave myliu. Volim te. Volim te. Volim te. Tu puiki šokėja. Ti si sjajna plesačica. Ti si sjajna plesačica. Ti si sjajna plesačica. Tikiu tavimi. Vjerujem ti. Vjerujem ti. Vjerujem ti. Turi gerą skonį. Imaš dobar ukus. Imaš dobar ukus. Imaš dobar ukus. Aš tikiu tavimi. Vjerujem u tebe. Vjerujem u tebe. Vjerujem u tebe. Tu labai gera dainininkė. Nevjerojatno si talentirana pjevačica. Nevjerojatno si talentirana pjevačica. Nevjerojatno si talentirana pjevačica. Labai tavimi didžiuojuosi. Tako sam ponosan na tebe. Tako sam ponosan na tebe. Tako sam ponosan na tebe. Tu geriausia mama pasaulyje. Ti si najbolja mama na svijetu. Ti si najbolja mama na svijetu. Ti si najbolja mama na svijetu.
Noriu tave pamatyti. Želim te vidjeti. Želim te vidjeti. Želim te vidjeti. Tavo džiaugsmas užkrečiantis. Tvoja sreća je zarazna. Tvoja sreća je zarazna. Tvoja sreća je zarazna. Aš noriu su tavimi apsikabinti. Želim se maziti s tobom. Želim se maziti s tobom. Želim se maziti s tobom. Tu nuostabus tėtis. Ti si izvanredan otac. Ti si izvanredan otac. Ti si izvanredan otac. Noriu tau padėti. Želim ti pomoći. Želim ti pomoći. Želim ti pomoći. Tu labai miela. Tako si slatka. Tako si slatka. Tako si slatka. Man patinka tavo akis. Sviđaju mi se tvoje oči. Sviđaju mi se tvoje oči. Sviđaju mi se tvoje oči. Tu labai linksma. Tako si smiješna. Tako si smiješna. Tako si smiješna. Noriu tave pabučiuoti. Želim te poljubiti. Želim te poljubiti. Želim te poljubiti. Tu turėtum būti modeliu. Trebala bi biti model. Trebala bi biti model. Trebala bi biti model. Man patinka dirbti su tavimi. Volim raditi s tobom. Volim raditi s tobom. Volim raditi s tobom. Tu aplinkiniams sukeli džiaugsmą.
uveseljavaš ljude oko sebe. Uveseljavaš ljude oko sebe. Uveseljavaš ljude oko sebe. Noriu padaryti tave laimingą. Želim te usrećiti. Želim te usrećiti. Želim te usrećiti. Tu mano didvyrė. Ti si moj heroj. Ti si moj heroj. Ti si moj heroj. Noriu su tavimi susituokti. Želim te oženiti. Želim te oženiti. Želim te oženiti. Tu tokia žavi. Tako si šarmantna. Tako si šarmantna. Tako si šarmantna. Norėčiau su tavimi gyventi. Volio bih živjeti s tobom. Volio bih živjeti s tobom. Volio bih živjeti s tobom. Tu atimi kvapa. Neodoljiva si. Neodoljiva si. Neodoljiva si. Norėčiau būti toks kaip tu. Želim biti poput tebe. Želim biti poput tebe. Želim biti poput tebe. Norėčiau būti su tavimi. Želim biti s tobom. Želim biti s tobom. Želim biti s tobom. Tu esi mano gyvenimo meilė. Ti si ljubav mog života. Ti si ljubav mog života. Ti si ljubav mog života. Tu puiki mokytoja. Ti si odličan učitelj. Ti si odličan učitelj. Ti si odličan učitelj. Ačiū, kad pakalbėjai su manimi. Hvala ti što si razgovarala sa mnom.
Hvala ti što si razgovarala sa mnom. Hvala ti što si razgovarala sa mnom. Ačiū už palaikymą. Hvala na tvojoj podršci. Hvala na tvojoj podršci. Hvala na tvojoj podršci. Ačiū už visą tavo pagalbą. Hvala za svu tvoju pomoć. Hvala za svu tvoju pomoć. Hvala za svu tvoju pomoć. Ačiū už gražius žodžius. Hvala na svim lijepim riječima. Hvala na svim lijepim riječima. Hvala na svim lijepim riječima. Ačiū, kad pasižiūrėjai mano video. Hvala na gledanju mog video zapisa. Hvala na gledanju mog video zapisa. Hvala na gledanju mog video zapisa. learningphrases.com Prenumeruokite mano YouTube kanalą.